ovoliko hiljada, onoliko hiljada. Istina je da ih je zaista bilo 7.500 i ja mislim da je to još super optimistična procena u odnosu na ono koliko ih je zaista bilo. Naravno, vidite, juče smo dobili zvanično saopštenje Ministarstva unutrašnjih poslova gde smo čuli da je bilo okupljenih građana oko 7.300 do 7.500. Nećemo da govorimo koliko je to bilo okupljenih ili nije bilo. Rekla je policija, MUP je saopštio realno oko 7.300 do 7.500. To može da se izbroji, imaju snimci, dakle mogu da uvećaju slike, svaku glavu neka obeleže sa po jednom tačkicom, izbrojaće. Mogu oni da maštaju da ih je bilo